U novoj epizodi. Pa kojim dobro me je posetio čuveni advokat Andrije Bošan? Ne morate uopšte mi laskati. Samo vas nisam videla od razvoda, pa... Pa imam utisak da ćemo se ponovo družiti baš. Od kad se ti družiš sa mojim bivšim mužem? Mi do razoruža je, pobogu, brate, muškos. I ti si vlast. Pa ako ti izbiješ, ti je razoružaj. Kada muškarac reši da kaže... Mila! Igra sudbine. Letnje intrige. Večeras u 20. Na prvoj.